Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivian. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti moki štapiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. O, da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj, izaberi najbolju tortu. Treba nešto smisliti. Buba švaba, sad ću sve uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti. Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? O ne, to je buba švaba. Treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je. Eto ti još. Ajoj. O ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? O ne, ova je sva razbijena. Okej, probaćuje. Nije nešto. Šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestra, treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta, a sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde. I... molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako, vidi. To izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. Treba ga ugrejati senom. Tako je. Gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. Divno. Jo, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično.
A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je. A sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam. Svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. A šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, a šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sad čekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. A ne moj. Ne, Bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Preliću moje jelo. Tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Šta? Avokado? Odvratno, mrzim ga. Šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno. Jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša. Čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Ne, to je ljuta žvaka. Okay. Baka ne voli ljuto. Kakav užas. Mandy je dobila najveću žvaku sa ljutom paprikom. Nikol, hoćeš prva da počneš? Mamice, dobro. Sad ću je staviti u usta i probati. To je ukusno. Da. I balon mogu naduvati. Malo ljuta, ali nije strašno. Ja sam završila. Sad vi? Moja žvaka je mnogo veća nego ona koju je jela Nikol.
Plašim se da će mi biti mnogo ljuto. Kako strašno. Jao, samo ne to. Sve mi peče unutra. Bako, samo ne otvara usta, inače će biti požar. Ne mogu. Jao. Izgleda da je to piletina. Ja volim piletinu. Super. Sad ću brzo zaboraviti na tu žvaku. O, da. Volim pečene hrskave batake. Divno. Sviđa mi se. Dakle, ostale samo Mandy. Jadna, na tebe red. Jo, ježim se od jednog pogleda na ovu ljutu žvaku. Bako, neću moći. Moram da idem. Stani, ne brini, a baka će ti pomoći da je pojedeš. Uzet ću malo pače. Hajde, otvara usta i grizi pomalo. Eto, vidiš, to uopšte nije strašno. Avion leti u tvoje usta. Bravo, dušo. Šta je tamo? Hajde, još malo. Ostalo je posljednje pače. Ne želim. Dobro, sad ću naduvati balon. Pazite se. Jao, zar neće pući? Jesu svi živi? Srećom, sve u redu. Samo što smo sad u sađi. Gorimo! U pomoć! Jao! Da. Kakvo olakšanje. Ne brinite, sve u redu. To je bilo moćno. Šta je to? Prvi put vidim. To je Grimace shake, Bako. Mnogo je lep. Prvi put vidim takvu veličinu. A baka ima tako smešnu porciju. Ti počinješ? Dobro, da vidimo koliko je ukusan ovaj vaš koktel. Valjda ništa neobično. Jao, šta je to sa mnom? Grimace shake počinje da deluje. Ne, sve je već prošlo. Porcija je bila mala. O, da, baš mi se sviđa ovaj ukus. Oduševljena sam. Ne treba mi slamka. Ješću prstima. Nije lepo lizati prste. Pogledajte, postala sam ljubičasta. Cool, Nikol, na tebe red, hajde. Imam ideju. Sklanjam poklopac i jedem šlag. O, da. Jao, kakav užas. Najviše na svijetu volim šlag, tako da sam počela od njega. A sad ću probati koktel. Prelepo. Jao, kako to radi? Ne mogu da verujem da je sve popila. Da, i to je bilo super. Jao. Jadna, jesi bolesna? Sva je ljubičasta. O ne, Nikol je popila tako mnogo koktela da je pukla. Treba je skupiti. Nikol, spasit ćemo te. Ne brini. Bako, u pomoć. Jedna bombona, samo? To je malo za baku. Mandy je dobila više. A Nikol ima najveću bombonu. Da, dobila sam bombonu iz svojih snova. Jao, bako, tvoja bombona se jedva vidi. Ti počinješ? Usput zapratite naš kanal. Dok vi pritiskate dugme, ja ću probati bombonu. Uradit ću to uz pomoć pincete. Jao, ništa ne vidim bez naočara. Miriše baš slatko. Jao, bombona mi je u nosu. Jao, samo da se ne ugušim. Eto, izvadila sam bombonu. Ali bolje je baciti. Mandy, sad ti, hajde. Došla mi ideja. Posadit ću bombonu kao seme i zaliću je vodom. Da, tako je. Prvo ću iskopati rupu, zatim staviti bombonu unutra. Aha, tako je. I ostalo sve zaliti. Nadam se da će porasti nešto jako dobro. Wow, moja želja se ostvarila. Poraslo je slatko drvo sa bombonama.
Sada mogu jesti bombone kad god poželim. Šta? Mandy? Dođi ovamo! Šta? Da, trčim. Završila sam. Možeš jesti svoju bombonu. Konačno! O, da! Ova bombona je jako dobra. Dobro je što je tako velika. Mogu produžiti zadovoljstvo. To je prelepo. Divno. Šta je sa mojim stomakom? Nisam primetila kako je porastao. Šta sada da radim? Ne brini, dušo. Šta je to? Neću da jedem to. Ni ja. Fuj. Jao, bako. Pa šta je to? Zaboravila sam da isključim šporet. Idem ja. Stani, ne boj se, bako. Nikol počinje. Možda ne treba? Plašim se. U stvari, čekajte. Osjećaj miris čokolade. A tačnije, čokoladnog fila. Wow! Da, to je zaista ukusno. Jao, daj mi kantu. I meni treba, daj mi. Let's go! Hajde sad ti. O ne. Sad ću povratiti opet. Pa to nikaka. Da, to je čokolada. Baš je ukusna. Mandy, zašto jedeš to, fuj? Da, to je prelepo. Ova torta je divna. Oduševljena sam. Poješću sve do kraja. Ne mogu da se zaustavim. To je to. Na tebe red, bako. Hajde, prijatno. Okej, pošto svi kažu da je to čokoladna torta, sad ću napraviti od ovog ružnog deserta nešto mnogo lepo. To će biti slatki ješ. Eto, telo sam napravila. A sad mi trebaju iglice. Da, uzet ću poki štapiće. Let's go! Aha, ubacujem. Da, treba mi puno štapića. Moj jež izgleda baš slatko. Nedostaje samo slatke face. Napravit ću mu oči. Cool! Eto, divno. Pogledajte, zar to nije preslatko? Ispalo je super, bako. Hvala. A sad ću probati. Odseći ću sebi veliko pače i probati tortu. Wow, to je zaista ukusno. Oduševljena sam. Devojke, poslužite se. Prijatno. Hvala, bako. Jao, kako malo Nutella. Smešno. A baka ima Nutellu srednje veličine. Wow, obožavam Nutellu. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Mogu li ja da počnem? U stvari, ako pojedem Nutellu, opet ću se ugojiti. Ne, to je užas. Neću je jesti. Da, a bolje da se našminkam. Tako je. A sada uzimam čepkicu i nanosim Nutellu na lice. Jao, zašto maže lice čokoladom? Užas. Nemam pojma. To je čokoladna maska za lice. Bako, možeš početi da jedeš svoju porciju? Dobro, dakle, ispred mene su sve sastojke. Uz pomoć njih ću napraviti ukusan kolač. Let's go! Da. Baka kuvar je u akciji. Dakle, sipat ću brašno u Nutellu. Tako je. Mislim da je dovoljno. Zatim ću dodati mleko. Mleko je mnogo zdravo. Cool! A još treba dodati jedno jaje. Awesome! Ovako. To je to. Ostalo je sve promešati. Odlično. A miris je super. Sada mogu napraviti vafle.
Svaka mi čast. O, kako lepo miriše. Skloni se, Mandy. Ova vafla je za baku. O, nije loše. O, da. Ukus je super. Wow, hoćeš dati meni da probam bako? Šta? O, da. A sad ću. Izvoli, dušo. A ne, predomislila sam se. Jedi. Pa dobro, kako god hoćeš. O, potpuno sam zaboravila na svoju masku, a vreme je da je skinem. Dakle, izmerit ću svoju teglu. Da. A sad ću napraviti super transporter. Let's go! Počinjem da radim. Gledajte. Sad ćemo proveriti kako radi. Sipat ću Nutellu na tost. Aha. A zatim će se sama razmazati uz pomoć noža. O, da. To je to. Sada mogu probati. O, ukus je divan. Hoćeš dati nama da probamo? Pa, dobro, poslužite se. O, baš ti hvala. Hvala puno. Oho, toliko ukusnih stvari. Ovo su nudle. Samo što Dijana ima najmanju porciju. Neka ona počne. Ali pre toga, hajde da pogledamo druge porcije. Nancy ima čak 10 slojeva nudli. To je cool. A koliko je kod Chloe? Wow, 100 slojeva nudli izgleda ukusno. Hajde da počnemo. Wow, ove nudle su stvarno ukusne. Devojke, ja imam sa ukusom Coca-Cole. Veoma mi se sviđa. Što? Nema više. Šteta. Ko je sljedeći? Ups, nisam namerno. Izvinjavam se. Jao, kako gadno. Dobro, sad jemo red. Pogledajte šta imam. Ovo je električna viljuška. Ne moram je okretati, jer se nudle same uvijaju. O, divno. Moje nudle su sa ukusom Kit Kata. To je moja omiljena čokolada. Jao, nisi se na vreme uključila. O, divno. Ova viljuška je baš cool. Živeli, devojke? I još jednom. O, da. Pogledajte kako se moćno okreće. A sad ću baciti usta. Promašila sam, ali nema veze. Uj, ovo je gadno. Sada želim da probam svoje nudle. Moje su sa ukusom Huba Bube. O, mogu praviti baloni. To je cool. Ups, ovo je preteško. Jo. Dijana, moramo joj pomoći. A šta radite? O, hvala što ste mi pomogli da ustanem. Ali nikako ne mogu da se oslobodim ovih nudli. Pogledajte. A znaš, mi ćemo ti pomoći. Hej, šta radite? Ovo su moje nudle. Devojke, ostavite mi bar nešto. Jo, vrti mi se u glavi. A sad ćemo naduvati baloni. Šta? Od moje žvake? Sram vas bilo? Ma daj, ne ljuti se. Jedno želeoko. 10 očiju. Oho, kod Nancy je 100 očiju. Divno. Prva je Dijana. Ponovo ima samo jedan komad. Ovo je baš ukusno. Šteta što je tako malo, ali svakako sam zadovoljna. Sviđa mi se. Eto, sve sam pojela. Ko je sljedeći? Sad ja imam 10 želeočiju. Poješću ih uz pomoć Popcubesa. O, divno. Pogledajte, sve sam pojela. Baš brzo. O, Nancy, pomozi. Zagrknula sam se. Ne mogu da dišem. O, hvala, Nancy. Nema na čemu. Dakle, sad je moj red. Moram da pojedem čak 100 želeočiju. Zvuči jako jednostavno, jer su oči mnogo ukusni. O, a unutra je džem. Divno. Hej, Dijana, nemoj da zavjeruješ u moju hranu. Ovo je samo za mene. Daj mi barem jedno oko. Cicija.
Želim sve da pojedem sama. O, nevjerovatno. O, daj bar nešto. Nemoj, ovo je samo za mene. O, ideja. Imam čarapu. Ni najsvežija, ali tog će biti dovoljno za moju ideju. Napravit ću lutku. Pogledajte, baš je cool. Dakle, ova lutka će čuvati moje žele oči od Dijane dok ja budem zauzeta jedenjem. Zar zaista misliš da ćeš me zaustaviti ovom čarapom? Marš odavde! O, divno. A, pusti me! Pusti me! Ne čujem ništa. Pusti, a! Dobra lutka. O, Dijana, ćao! Ha, baci kocku. Oho, toliko vafla. Nikada nisam vidjela ovoliko. Nancy ima 10. Nije loše. A koliko je kod Dijane? Dijana ima samo jednu. A meni je dovoljno. Čak i ova jedna vafla će biti najukusnija sa ovim sirupima. Samo bih dodala još malo ovoga i ovoga. O, divno. A sad ću da probam. Jedva čekam. To je preukusno. Oduševljena sam. Devojke, a šta čekate? Razmišljam kako da pojedem svoje vafle. I došla mi ideja. Ništa bolje ne mogu smisliti od šlaga sa vaflama. Mogu ih čak i zalepiti. I onda ću dobiti kućicu. Skoro sam završila. Još malo. Eto, gledajte. Zar to nije cool? Dakle, vreme je da probam. Wow, mnogo mi se sviđa. Oho, to je baš dobra ideja. A znate šta? I ja ću napraviti kuću, ali ću koristiti Nutellu, a ne šlag. Nutella je mnogo lepša. A dakle, treba zalepiti ovdje i ovdje. Da, odlično mi ide. I još malo Nutelle. A gore ću staviti još jednu vaflu. Lepota. Jao, ne mogu da odolim, moram da probam. Divno. Imam toliko vafla da mogu napraviti čitavu tvrđavu. I stavit ću vojnike na svoju tvrđavu da je brane. O, kako cool. Oho, svaka čast. I na svaku tvrđavu mora napasti zmaj. Ukusno. I sad će gladni zmaj sve pojesti. I tebe će pojesti. Zmaj će se pobrinuti za vojnike, a meni ostaje tvrđava. O da, ovo je moj raj. Probaj zmaju. O, Nutella se skvrnula na vaflama. Sad je još ukusnija. Bilo je odlično rešenje koristiti Nutellu. Jo, prejela sam. Wow, toliko slatkih žele medvedića. Dijana ima 100 komada. A Chloe samo 1. A kod Nancy, 10 komada. Wow. Da, konačno mi se posrećilo. Dobro, ali ja prvo počinjem. Došla mi ideja kako mogu povećati svog jednog žele medvedića. Samo ga treba malo razvaljati. A vidite? A već je postao veći. Super! O, to je nevjerovatno ukusno. Ali baš malo. Volela bih više. Koliko ih imam ja? Da, 10 medvedića. Moram ih rasporediti tako da dobijem 2 fudbalske ekipe. Ovdje ima toliko koliko mi je potrebno. To će biti odlična igra. Ko postigne gol, tog ću pojesti. Gotovo, spremna sam. Evo vam lopta. Hajde, igrajte. Ja tačno, sad igrajte. Opa, osjećam da će uskoro biti gol. Hajde, gol, jesam rekla. Dakle, vas ću pojesti. Nastavljamo našu igru. I još jedan gol. O, da. Ovo je najukusnija igra na svetu. I još jedan gol.
skoro sam sve pojela. Ostalo još par komada. Eto, sve sam pojela. Igra je završena. Sljedeći. Sad je došao red na mene. Toliko želim da probam svoje medvediće. O, divno. Toliko vas ima da ću baš dugo jesti. Divno. Gledajte, sad ću baciti i uhvatiti. Da, tačan pogodak. Mogu dugo da uživam u ovako ukusnoj hrani. Želim još i još i još. Jo, iskreno, umorila sam se da jedem. Treba nešto smisliti. O, znam. Premestit ću neki deo u činiju i sad ću to sve otopiti. Da, želim napraviti tečni džem. Ovo će biti vrlo ukusno. Odlično, spremno je. Sad čekat ću da se ohladi i probati. Vreme je da probam. Wow, prelepo. I ukus je dobar. A zašto mi niko nije rekao da ovo može biti ovako ukusno? Čak mogu da napravim nešto cool od ovog rastopljenog džema. Činija mi više ne treba. Počet ću da stvaram nešto. O, to je super. Je li imaš ideju šta želiš da uradiš? Svi jedva čekamo da saznamo. Wow, ovo je veliki medved od džema. Izgleda nevjerovatno lepo. Hajde, probaj ga što pre. Vidim da je Dijana oduševljena. Devojke te tako posmatraju. Sigurno i oni žele da probaju to. Izvinite, ali ja sam već sve pojela. Žao mi je. Vaša karta. Odlično. Šta je to? Ne smete ući u avion sa životinjama. O ne, ne mogu ostaviti svog zeca. Imam ideju. Sakriću ga ispod šešira. Niko neće vidjeti. To je super ideja, zar ne? Dajte ovamo vaša psa. Sad čekat će vas ovdje. Sljedeći. Evo, izvolite. Ne kršim ništa. Sve u redu, ali moram provjeriti da li nemate neku životinju kod sebe. Skener ne može prevariti, da vidimo. Zec, ne smete ići sa njim. Ne uzimajte ga, molim vas. Ne brinite, ništa mu neće biti. Možete ići. Kakva šteta. Sad ću plakati. Smislila sam nešto. Ćao. Ko je ispod vašeg šešira? Nemam ništa, u stvari ako dodam malo magije, pojavit će se karta i pasoš. Wow, kako ste to uradili? Ko se još krije tamo? Nema nikog. U redu, prođite. Baš vam hvala. Kakav dobar trik. Molim vas, uđite u avion. Joj, kako je čudan. O, ćao, imam iznenađenje za tebe. Šta je tamo? Izgleda da si zaboravila svog prijatelja na ulazu. Evo ga. Wow, ne mogu da verujem. Kako je to moguće? Hvala puno. Nema na čemu. Vaša karta. Možete ući u avion. Gdje ćete vi? Ćao, i kod mene sve u redu. Stanite, imam nešto za vašu bebu. Šta? Pas umjesto deteta? Kako to? Izvinite. Nećete nigde leteti? Kako kažete? Šta sve neće smisliti? A zvečku ću ostaviti sebi. Evo karte. Da, sve super. Čekajte. Nema životinja, dakle možete proći. Hvala puno. Stani. Imate zamorca u rancu. Ne može tako. Ulaz sa životinjama je zabranjen. Jel vam jasno? Izađite iz reda odmah. Jao, prokletstvo.
Šta? Ne smem proći sa životinjama? Ali ja imam žabu. Baš tako je sakrijem u knjigu. Odlična misao. Dobro je što sam ponela nož sa sobom. Sad ću steći mesto za svog prijatelja i letećemo zajedno. Eto. Hej, pazi malo. Ups, izvinite, slučajno sam. Ćao, žabice. Kako ti se sviđa moja ideja? Budi tiha, da te ne bi našli. Ćao, evo moje karte. Lepo, ali moram vas svakako proveriti. Jao, tačno. Da, sve je u redu. Možete ući u avion. Srećan let. Ups, to niko nije vidio. Ćao, dobrodošli. Super, moj plan je uspeo. Jel? Jel sve u redu? Da, naravno. Awesome! I moja žaba je također dobro. Možeš izaći, druže. Svaka nam čast. Šta je to? Žaba u avionu? Skinite je sa mene. Eto, uzmite kartu. Kako si, dragi moj? Izvolite. Šta, imate papagaje? Ne smete leteti sa njim. Biće ovdje dok se ne vratite. Kako to? Prokletstvo. Jesi čuo? Zabranjen je ulaz sa životinjama. Šta da radimo sa našim kameleonom? O, ideja. Šta? Pa dobro. Izvolite. Hvala, mogu li proći? Naravno, sve najbolje. Sakrićemo ga ispod čebeta, tako je. Zdravo. Pustite nas. Moj brat je polomio nogu, ne može da hoda. Moje saučešće. Mogu li pogledati vaše karte? Jao, da, tačno, potpuno sam zaboravila. Trenutak, samo da ih nađem. Evo. Joj, kako me golica. Šta mu je? Mislim da neću izdržati. Ne mogu. Ej, smiri se. Gleda nas. U čemu je stvar? Pokažite mi šta je tamo. Je li to kameleon? Ne smete proći sa njim. Da, naravno, izvinjavam se. Znači, ne zna da hoda. Učinilo vam se, ćao. Stanite. Imamo pravilo. Nikakvih životinja u avionu. Ojoj, ali tako sam htjela da ponesem činčilu. Ostavite ovdje, ne sme da leti sa vama. Jao, baš mi je žao. Sad možete proći. Prijatan let. Ali ja neću da letim bez svog najboljeg prijatelja. O, smislila sam nešto. Skinut ću ribarski prsluk, zavezat ću šešir, a od štapa ću napraviti povodac. Stavit ću naočar za slepe i... to je to. Tačno, popravit ću fotografiju u pasošu da me ne bi prepoznali. Gotovo. Pred vama je slepa devojka i njen pas vodič. Ja sam majstor za maskiranje. Jao, gdje je taj avion? Stanite. Joj, pa ona je slepa. Jadna. Pokažite vašu kartu. Naravno, izvolite. Da vidimo. Pa, valjda liči. Hvala, prođite. Hvala, sad ću. O ne, gdje ćeš? Čekaj. Šta, zar nije slepa? Stani, kome kažem? Ne smeš se tako ponašati. Baš tako. Napustite aerodrom. Jao. Izvolite naše karte. Čekajte da uporedim sliku sa vama. Wow, kakva lepotica. Prelepa je. To je devojka iz mojih snova. Ojoj, stvarno. Ćao, lepotanu. Zdravo. Mogu li da prođem? Da, naravno, trenutak. Hvala. Prijatan let. Wow.
Konačno sam u avionu. Poludeti. A šta? Dobro, u avionu sam, dakle mogu izvaditi svoje ljubimce. O Bože, šta je to? Hršci? Kakva prevara. Dobro, što ste sa mnom? Srećan let. Nisam zakasnila. Evo moje karte. Ne, niste. Dobro, a šta je tamo? Žao mi je, ali mače mora ostati ovdje. Takva su pravila. Kakva šteta? O, znam. Držite glavu ravno. Gore, ne, dole. Šta radite? Ja sam poznati slikar i izgledate fantastično. Mogu li da vas slikam? Mene, naravno, samo trenutak. Spreman sam. Super, 3, 2, 1, idemo. Ojoj, blicu oči. Aha, dok ne vidi, mogu brzo sakriti mača u torbu od kamere. Ne brini, letet ćemo zajedno, dušo. Awesome! Super, niko ništa nije primetio. Izvolite, ćao, ćao. Požurite, uskoro polećemo. Stigla sam. Jesi li ovdje, mali? Kakva sreća. Vidi kako je lepo. Ponovo vidim. Šta? A gdje je mače? Ne može tako. Stanite. Dobro. Dovešćemo vam magnet. Melisa, pogledaj šta je spod tvog poklopca. Ti ćeš biti prva? Kao i obično. O, crvena paprika, kakav užas. To će biti jako ljuto. A šta je kod tebe? Hajde da proverimo. O, pa ja isto imam crvenu papriku. A Jill, ti ćeš prvo probati? Šta? Ne, ti ćeš. Ne ti. Ti. Hajde da odlučimo sve pošteno. Papir, kamen, makaze. Ko izgubi, taj će jesti prvi. Nerešeno. Pa šta je to? Jill, hajde onda zajedno da probamo. Istovremeno. Srećno. Kakav je ukus? Čekaj, to je predobro. Kod mene čokoladna paprika, a Jill, kod tebe? Ne! Kod mene nije čokolada. Sve mi gori unutra. Jill, šta si uradila? Moja frizura je šminka i čokolada se istopila. A kako to? Izvini, Melisa, hoćeš da probaš papriku? Ne želim. Ali šta raditi s ovom čokoladom? O, mogu da je poližem? To je ukusno. Ups, izvinjavam se, to je posle paprike. Popravila sam šminku i opet sam lepa. Jill, pridrži. Sad ću da vidim šta je unutra. O, to je zlatna cipela. Imam puno takvih u garderobi. Dobro, da vidimo šta je kod mene. O, i kod mene je zlatna cipela. Ona izgleda jako lepo. Vidi, Melisa. Ali čija je čokoladna? Treba saznati. Pogledat ću bliže. O, kod mene je čokolada. Super. Baš ukusno. Jill, to je jako dobro. Najlepše što sam ikad jela. Eto, pojela sam celu cipelu. O, blago tebi. Je li kod mene čokolada? Sad ću da probam. U stvari ne. Ne liči na jestivu. Dobro, sad ću je staviti na nogu. Navući ću je. Padam! Ojoj. Jill, jesi živa? Nije li sve u redu? Što je s tobom? Tako si lepa, Jill? Da, ja ličim na princezu. Kako super. Jel da, Melisa? O, princezo, tražio sam te ceo život. Ćao, princ, zovem se Melisa. Vi mene zanimate. Moje srce pripada princezi Jess. Hoćeš se udati za mene? O, kako si lep. Da, pristajem. O, ne. Vreme. O, ne. O, sve se pretvorilo u bondevu. Možda će me princ i tako zavoleti. Ne, takva princeza mi ne treba. Ni ti isto ne odgovaraš. Idem dalje da tražim ljubav svog života. Melisa, dok ti pričaš, mogu li da skinem svoj poklopac? Super, hvala. Ajde da vidimo. O, pa to je šminka. Super, sad ću se našminkati. Što?
Čekajte, a šta je kod mene? I kod mene šminka? Ali da li je prava ili od čokolade? Sad ću proveriti. A Jill, hoće da budem prva? Odlično. Namazat ću usne. O, Jill, moja šminka je prava. A znači tvoja je jestiva. Možeš da je jedeš. O, vrlo rado. Tako zanimljivo. Probat ću prvo karmin. Odvratno. Prevarila si me. Kod mene je prava šminka, a kod tebe čokolada. Hajde, jedi svoju šminku. To je bilo smešno. Rado ću pojesti svu svoju šminku. Wow, paleta je tako ukusna. Sviđa mi se. Divno. Došla mi ideja za prank. Sad ćete sve razumeti. Sačekajte. Šta to tamo crta, Jill? Hej, hajde, pokaži šta je tamo. Čudovište! Plašim se. Znala sam da će se uplašiti. Sad je sva čokolada moja. O, da, ovo je najbolja šala ikad. Svaka mi čast. Stani, ja ću prva pogledati. Dugme YouTube. Da li znate šta raditi sa njim? Sad ću vam pokazati. Pritisnite dugme za prati i zvonce. Ostanite sa nama. Melisa, probaj da staviš dugme ispod poklopca. Sigurno ćeš dobiti nešto. Hajde. Upravo si. Sad ću da probam. Da vidimo. To je buba švaba. Plašim se insekta. Moram zvati svog dečka. Dođi brže. Šta se desilo, draga? Jimmy, tu je buba švaba. Spasi me. Ja si poludela i ja se plašim. Nemoj me zvati više. Ajoj, kakvi su to dečaci. Ja ću sve da sredim. Melisa, moraš je probati. Izvoli. Što? Buba švaba? To je čokolada. Super. A ti odlazi odavde? Jill, a šta je kod tebe? Sad ću da vidim. O, živa buba švaba. Tako je slatka. Zvaću te Kasper. Ne mogu da verujem. To je odvratno. Šta je, to su mi najbolji prijatelji. Imam puno buba švaba kući. O, znam, sad ću napraviti kuću za mog Kaspera. Napravit ću je od kartona. Eto, pogledajte. Zar to nije preslatko? Melisa, šta misliš? A dobro, znam da ne voliš mog druga. Nema veze. Ćao, Kasper. Napravila sam kuću za tebe. Dođi. O, nadam se da ćeš uživati. Ona nije normalna. Ne mogu da verujem. Nemoj da čačkaš nos. Da vidimo šta je ispod poklopca. Riba. Sirova. Ne volim to. Ajde da vidimo šta je kod mene. O, ista riba. Ali ko je dobio čokoladnu? O, moja ima lep riblji miris. To je divno. Taman sam ogladnila. Sad ću zvati moju baku. Ona sigurno zna kako spremiti najlepšu ribu. Ćao, bako. Ćao, draga. Je li to riba? Odlično. Sad ću je spremiti za tebe. Sad čekaj malo, dušo. Hvala, bako. Melisa, hoćeš da probaš? Čekaj. To nije Melisa. To je kartonska kopija. To nije u redu. Melisa, ne možeš da odeš. Hajde, izlazi odavde. Odmah. Ipak me našla. Jill, ali neću da jedem ribu, ne podnosim je. Užasno je. Dobro, sad ću ukrasiti zlatom. Tako će barem postati lepa. Ne mogu da jedem ružnu hranu. To je druga stvar. Izgleda mnogo bolje. Dobro, sad ću probati. Izgleda sumnjivo. Ali šta da se radi? Čekajte! To nije riba, to je čokolada! Neverovatno! Jill, pogledaj, to je čokolada! Zašto sam se plašila? Došla je baka i donela mi večeru. Jo, bako, najbolja si, volim te. Hvala puno. Nema na čemu, dušo. Sad ću je probati, jedva čekam. To zaista izgleda dobro. Da, znam. Sad ću je probati. Treba mi nož i viljuška. Odseći ću pače i probati ga. O, da. Najbolji ukus na svetu.
Baka sprema najbolju ribu. Neću jesti viljuškom, poješću sve rukama. Baš me briga. Jill tako lepo jede. Hoću ja? Jill, hoćeš mi dati? Ne, nemoj ni da me gledaš. Dobro, shvatila sam. Ostala si divlja. Melisa, hoćeš opet da budeš prva? Hajde, skidaj poklopac. Hvala, Saču. Što? Papir, olovke? I šta da radim sa tim? Jill, objasni mi. Melisa, šta ti je? Olovkama crtaju, šta ti nije jasno? Stvarno? Okej, sad ću da probam. Napisat ću naziv svog omiljenog kanala. A sad ću probati. To nije čokolada. To je pravi papir. Odvratno. Ej, šta mi se smiješ? Pogledaj šta je kod tebe. Sigurna sam da sam dobila čokoladu. O, da, znala sam, blago meni. Rano se raduješ. Ko je rekao da je to čokolada? Probaj. Dobro, sad ćeš vidjeti. O, da, ja sam rekla. To je zaista čokolada, super. Baš mi se sviđa. A kakav je papir? Sad ću probati. Divno. Blago meni. Zašto ona stalno ima sreće? To nije fair. Hoću i ja da jedem. Imam ideju. Sad ću nacrtati sebi nešto ukusno. Naprimjer, kolač. Šta? Pretvorio se u pravi? Neverovatno. Jill, imam čarobne olovke. Pogledaj. Neverovatno. Kolač je divan. Prava magija. Ozbiljno? Da ja da probam. Pa ne, to je samo moje. A sad ću nacrtati još jedan kolač. Da vidimo. I op! Uspelo je! Ispao je čak i bolje od prethodno. Probat ću. Divno. Melisa, daj meni, molim te. Ti možeš sam. Jao, kako mala porcija hubabube. A ja imam srednju porciju bombona. Wow, ovo je najveća porcija bombona od mente na svetu. Jeste vidjeli? O, šta je to? Da, ja sam dobila najmanju porciju, ali ja počinjam. To je prelepo. I balon se može naduvati. Cool. Pa šta? Dobro, ja sam sljedeći. Idemo. Stani, mogu li ja biti sljedeća? Molim te. Pa, dobro, pustit ću te. Hvala, Kenny. Pa, sad ću probati. Jedva čekam. O, da. To je prelepo. Kako hladno. Izgleda da sam dobila super moć. To je ledeni dah. Super, ali postaje jako hladno. U pomoć. Ukočio sam se. Ne mogu da mrdnem. Ajoj, izgleda da sam preterala. Izvinite. Ove sirne nudle su tako male. Kakva šteta. Ashley je imala više sreće. Tako je. I baš mi je drago zbog toga. Oho, ne mogu da verujem. Ups, da li će on jesti svoje nudle? Ne znam. Počni ti. Dobro. Kakav miris. Ješću nudle štapićima, kao što i treba. Šta? Zašto neće? Okej, ješću ovako, baš me briga. To je jako ukusno. Devojke, sanjao sam. O Bože, to nije bio san. Dobio sam najveću porciju nudla. Jeste vidjeli? Smiri se, imat ćeš vremena da ih pojedeš. Sad je moj red. Jedva
čekam da probam. Wow! Nisam očekivala da će mi se toliko dopasti. Ovo je ekstra. Hoćeš možda kečap? Ne treba mi. Sviđa mi se ukus sira. Ne želim da ga kvarim. Što? To je to? Nema više? Pa dobro, ko je dalje? Sad ja, konačno. Ma što ste tako dosadne devojke? Toliko sam srećan da želim da plešem. Za razliku od Ashley, meni nije dovoljno samo sirnog ukusa, tako da ću i ja dodati što više kečapa. O da, tako su moje nudle još ukusnije. Blago meni. Usput, ovo nije obična viljuška, već je uređaj koji može brzo skupiti špagete. Da, tako je. Odlično mi ide, a druga ruka će mi pomoći da to sve stavljam u usta. O da, predobro. Ne želim da se ovo završava. O da, to je divno. Jo, izgleda da je Kenny poludeo. Izgleda. Jao. To je bilo predobro. Što li, tek sam počeo. Nisam mogao tako brzo pojesti sve. Jao, devojke, tako ste smešne. Izvinite, malo sam se zanuo. Da, to je moje, daj mi. Nadam se da nećete biti protiv da dovršim svoju porciju. Ajoj, strašno. Kako smešna kola. Da, napravljena je od želeja. Cool. To je nevjerovatno. Što? Stvarno? Kakva sreća, blago meni. Moje kola skoro da se ne vidi koliko je mala. Ali bolje išta nego ništa. Cool. Baš mi se sviđa. Uživat ću u svakom zalogaju. O da. Hej, Ashley. Skloni ruke. To je moje. Okej, ja imam još celu kolu srednje veličine. Mogu raditi sa njom sve što poželim. I već sam smislila nešto. Prvo ću je seći na 2 dela. Tako je. A zatim na male komadiće. Gledajte, to je baš cool. Sad ću probati ovu kocku. Prvi put jedem žele sa ukusom kole. To je nerealno. Jako je neobično, ali sviđa mi se. Ej, Kenny, šta radiš ovde? Okej, shvatio sam. Da, tako ti treba. Ti si već pojeo svoju porciju, pusti sad mene da uživam. Ovo je predobro. Želim da pojedem sve to i niko me neće zaustaviti. O, da. Završila sam. Već brojim sekunde do trenutka kad ću moći da probam svoju kolu. O, da. Ovo je jako ukusno. Ne mogu da verujem. Dakle, vreme da skinem etiketu i da vidim kako to izgleda unutra. Wow, tako se smešno trese. Došla mi je super ideja. Stavit ću kolu u najveću čašu koju imam. To je bilo teško. Nema veze. Sad ću je brzo rastopiti i pretvoriti u prelepo piće. Uradit ću to uz pomoć fena. O da, odlično mi ide. Pogledajte kako kola lepo curi. Jedva čekam da probam. Oho, ne mogu više da čekam. Moram probati malo. Tako je postalo još ukusnije. Nastavit ću da radim. Iskreno, mislila sam da će to biti brže, ali šta da se radi? Ostalo još malo, hajde. Da, gotovo. Wow,
Juhu, vreme je da probam šta je ispalo. Kako je teško ova čaša. Jao, drugari, to je nevjerovatno, nemam reći. Hoćemo i mi. Hej, šta vam je? Sklonite se. Jao, nije uspjelo. Roxy, šta radiš? Vidi je kako pije. To je bilo prelepo. Šta? Ne, nemojte ni misliti o tome. Baš si cicija. Ovo je najmanja porcija pucketavih bombona koju sam ikad videla. Ja sam dobio srednju porciju. Obožavam ove bombone. Šta? Da, kod mene je najveća porcija. To će biti cool. Ashley, ti si prva. Hajde. U redu. Da vidimo šta će biti od toga. Kako vam se sviđa moj mini vatromet, a? Eto, sve sam pojela. Ej, boli me. Može da paziš malo. Dobro, sad ću probati svoje bombone. Gledajte, sad će biti vatromet. Baš dobre bombone. Zadovoljan sam. Pitam se, a šta će biti ako sikam sve bombone u usta? Sad ćemo provjeriti. Spremite se. Ojoj, ovo nisam planirao. Izvini, molim te. Ne, samo ne to. O ne, sve se prosulo po stolu. Bežite svi. Mamice, šta se dešava? Jesu svi živi? To je bilo moćno.